našeg mog, u stvari gosta, našeg dugogodišnjeg radnika koji je sada u penziji, Nadu Bubnjević, koja je 43 godine provela u našoj službi, dugi niz godina je bila rukovodioc službe, sa tog mesta je otišla u penziju. Razgovarat ćemo sa Nadom, vezano baš upravo o tom delu priče, znači odlazak u penziju, adaptacija na penziju, mogućnosti koje pruža penzionisanje, negativnim uticajima penzije i efektu praznog gnezda koje je negde pre nego što sad u penziji. I kako se izboriti sa potencijalnom depresijom o odlasku u penziju. Tako. Znači, u suštini, kao što se u mnogim knjigama navodi da postoje odrasla lica koja prosto vole svoje radno mesto i s tim im je otežavajuća okolnost kada odlaze u penziju, jel te, jer su zadovoljni svojim radnim mestom, srećni su na poslu i prosto im je teže da taj čin odlaska u penziju. To je ljudi koji obavljaju svoj posao, ali nisu zadovoljni u toj meri svojim poslom i jedva čekaju da odu u penziju. Tako, mi ćemo sada sa Nadom razgovarati. Nada je neko ko je dugo godina radila u službi i prosto volela svoj posao i mislim da joj je u neku ruku bilo teško da nas napusti. Pa ćemo postaviti neka pitanja Nadi i razgovarati sa Nadom vezano za čin odlaska u penziju. Ovako, Nado, dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Evo, dobro je. Drago mi je. Zahvalila bih se prvo što si me pozvao kao mladi kolega, da eto sa tobom porazgovaram i da prenesem neke moje utiske. Kako sam se eto tako osjećala negdje ne posljednji dan, nego uopšte posljednje jedno malo duže vreme pred moj odlazak u penziju, pošto sam znala kada će to da bude. I eto, malo utiske, pošto sam mogla, kažem, jedan mladi penzioner godinu dana, tako da prenesem neke moje utiske za taj neki vremenski period koliko uživam u mojoj penziji. Hvala. Prvo počet ćemo od pitanja kako ste osjećali kada je došao taj dan da prosto, eto, danas radite, sutra ste već penzioner. Da. Pa da ti kažem, ja sve je normalno danas individualno i svi mi sve neke svoje životne situacije podnosimo na različite načine, tako da i taj odlazak u penziju. Ja sam jedna od tako radnica ove ustanove koja se nije mnogo opterećivala ranije razmišljajući kako će mi biti u penziji, s čime ću se baviti, kako ću, šta ću. Tako sam to jednostavno tako prepustila vremenu. Kada bude došlo to neko vreme za odlazak, onda ću malo više o tome da razmišljam i da vidim šta i kako. Tako kako je vreme odmicalo i kako je vreme odmicalo i kako je prilaz, mislim, primakao se taj dan za odlazak u penziju, razmišljala sam šta dalje i šta će biti taj, kako će da izgledaju ti dan i taj dan kad dođe da ja više, znači, ne dolazim na svoj posao na koji sam dolazila 43 godine. Minjivali su se razne osjećanja, bile su tu neke razne emocije pomešane kod mene, znači prvo nisam mogla da pomislim da eto tako više neću da dolazim da radim, da više taj neki kontakt sa svojim kolegama, uopšte taj jedan ambijent koji sam eto tako na kraju navikla sve te godine, da sad odjednom ću da živim jedan drugi život i tako. Ali nisam nekako kako je vreme pristizalo i kako je taj dan se približavao, jednostavno sam prihvatila, čitala sam malo uopšte neke iskustva tih nekih penzionera i ljudi koji su već u penziji, različito su svi to nešto prihvatili. Međutim, moj dugogodišnji rad i uopšte posao koji sam se bavila kao socijalni radnik, gdje sam sve te godine
imala kontakta i sa kolegama kroz razne seminare i ovako lično i uopšte sa nekim prijateljima i tako, čuo sam. Ja sam onako sebi dala onako jedan jedini zadatak da tu penziju treba da shvatim kao jedan novi početak moga života, znači i da eto tako trudim se da to zavisi samo od mene i da se potrudim da eto u njoj onako uživam i da mi bude lepo bez obzira koliko sam ja volela svoj posao, bez obzira koliko sam zaista se trudila i smatram sebe, što su to i drugi kroz moj radni staž potvrđivali, bila dobar socijalni radnik, puno doprinela razvoju na ove ustanove i svašta nešto sve ove godine koje su bile i teške i ustanova se nalazila u raznim situacijama, ali stvarno sam dala svoj maksimum. I negde sam i pročitala, meni sam na kraju tako bi se dopalo da mi je penzija nagrada za sav moj neki dugogodišnji rad koji sam ostavila u ovoj ustanovi. Jednog trenutka nisam htela sebi da da to drugačije shvatam, da razmišljam sada, da odlazim u neke depresije, da ja sada nešto tu, pa ne znam, ja sam to, eto, ja polazim sa moje tačke gledišta, znači u svakom slučaju te posljednje dane i taj dan i eto tako posle toga, ali eto malo ćemo ih razgovarati na druge neke teme, u svakom slučaju ja sam zadovoljna i evo posle godinu dana mislim ono mogu da kažem da nisam uopšte pogrešno to sve ni participirala u svojoj glavi ni razmišljala i to je nekako jednostavno išlo samo od sebe prosto tako kao i sve neke životne odluke koje imamo u životu i razdoblja od škole osnovne, pa sad misliš joj kako ću u srednju, kako ću bez drugarica, pa zavodeš i srednju, pa odeš, pa se zapadeš. To su sve neki periodi života gdje čovjek da sa godinama, znači ovo sigurno ne bi pričala pre 15 godina. Jednostavno čovjek dođe tu neku situaciju, sa godinama dobiješ tu neko iskustvo, tu neku mudrost, tu neka saznanja razna. Da jednostavno je to tako, sebi postavi svoje neke ciljeve životne, mislim da samo tako mogu da adekvatno se osjećam ovako kao što se osjećam. I prosto mi je drago što sam eto tako bila da je ovo kolektiva i vrlo rado dođem ovde i eto tako. Hvala na mislim, odgovor, hvala na iskrenosti, hvala što ste podelili sa nama to iskustvo. Eto, ja bih se sad vratio, možda, već spomenuli ste pre 15 godina, niste razmišljali o tome, naravno ko bi razmišljao, ali vratit ćemo se upravo zbog toga godina unazad i tog efekta praznog gnezda, pa da uporedimo kako je, kako se zove, koje emocije su od tad prevladale, koje sad. U suštini, kao što mi ovdje znamo, vama su deca otišla u gradi. Pa jeste, ja dok sam razila, mislim emocije, to su bile jednostavno poslovi i to radno, misliš, na emocije koje dok sam radila i sad kad sam u penziji. Pa da, iz onog perioda kad su vam deca otišla prosto od kuće, ja sam neko ko zna da jeste, vaše deca su sad u Beogradu, rade tamo, studiraju. I postoji taj efekat praznog gnezda gdje prosto... Pa dobro, u svakom slučaju, znači, bilo, to je valjda i normalno da u svakom slučaju bilo koji odlazak svog člana domaćinstva iz kuće sigurno da ostavlja jedno onako neku prazninu, ali i to se nekako vremeno prihvati, tada je to onako bude teško, sjećam se dobro, prosto sam i tu i plakala i nikad nisam mogla da zamislim, pogotovo je mlađi sin, da će eto tako, znači više sam se brinula, ne sad što je on i otišao, nego više sam se brinula kako će on to tamo u takvoj nevelikoj sredini i bio mlad i sve to nije bitno. Onako nešto dobro, ako to ima nekog da kažem, da se to isplatilo i da je prosto da su oni uspeli da budu svoji ljudi, da to sve, onda isto to nekako vremenom se, razumeš, dođe sve nešto na svoje, kako lakše, da ti kažem, lakše se nešto podnosi, jeste. Tako da je to nekako...
Sve to negde onako neke periode života gde ćete i vi, vam želim da evo i tebi i svim ostalim mladim kolegama koji su došli i sa tobom i pre tebe, da je to tako. To godine i iskustvo i uopšte puno toga samo od sebe ti se da neki putokaz kako dalje i šta i razumeš. Znači nisam ja sada bila kući pa da sam ja onako bila zatvorena, nisam imala ni socijalne kontakte, ni ovo, ni ono, nego onako se nešto, znači, ali ipak je to moje radno mesto, mi je tako vrlo često otvaralo te neke vidike i u razgovoru s kolegama, iskustva nekih koleginica, sve to doprinosi nekom mom razmišljanju da nekad promenim u bilo kom segmentu, a pogotovo u toj porodici i tako. Tako da sam onako, sigurno da su te emocije bile onako, bile dosta onako malo, kako da kažem, i stresne možda po mene jedno vreme, ali međutim, prosto, eto, tako vremenom sam prihvatila i to i smatram da je sad kad pogledam da je to, eto, tako, vrlo jedna pozitivna odluka i već tako ja sam to sve lepo prihvatila, tako da u suštini mislim i koji ti je bio šta, Pa, da li ste nakon odlaska u penziju, da pošto onako to se nekako pa bi provlači kroz knjige, da li ste imali osjećaj da manje vredite sad, zato što više Pa niste pazi, ja nisam na... imala osjećaj, pa pazi, ne znam se da, kako to da kažem, da li sam imala osjećaj da manje vredim, ali imala sam jedno vreme, znači negde mi je tamo negde, nije se to odmah negde ni pojavilo, ja sam znači u martu prošle godine otišla u penziju, ali negde tamo, negde posle par meseci, tako sam imala sam jedan malo čudan osjećaj. Onako sam, ne da sam sad, imala sam jedan čudan osjećaj što nisam pre toga imala i od tada do danas. Znači, prosto valjda nekog to stigne pre, nekoga stigne posle. Tako da mi je taj jedan period jesenas možda bio malo i tako, negdje kad sam ušla u zimu, bio mi je malo onako drugačije u odnosu na to odmah kada sam otišla. I, pa sad da sam se smatrala da sam manje vredna, nisam se smatrala, nego uopšte moja dinamika života i moj radni dan je to skoro znači izgledao drugačije. Sad odjednom se on sveo na nešto onako što sam ja u stvari radila i dok sam bila u radnom odnosu. Prosto sam sad dobila neko i veće vreme i jednostavno sam onako imala tu jednu, nije to bila neka sad kriza u smislu ne znam kakve, ali sam se osjećala malo čudno i onda shvatila sam da je to ipak povezano, da je to mene možda malo onako kasnije pristiglo, ali je sve to bilo onako, nije imalo nekog velikog sad uticaja i značaja da sam ja sad baš u toj nekoj meri, ali u svakom slučaju imalo sam. I onda eto tako, samo od sebe i sa svojim nekim načinom života i eto pokušala sam da malo to, mislim da to prevaziđem i to sam uspela Da li da se postavi vama pitanje, onako zapitali se šta ću sada, kako ću pa ispuniti dan, tih jesam, pa 8 sati, jesam, pa koliko je? svako, pa to svaki čovjek sigurno sebi onako da neki domaći zadatak, kako što ti kažeš ispuniti vreme, šta. Pa eto tako, razmišljala sam si, mi smo eto tako ljudi iz ovih sredina, ja sad svoj život ne mogu da zamislim kao neko ko sad živi ne znam gde. Znači moraš biti svestan sredine prvo u kojoj živiš, gde ustaješ, gde ležeš, sve ostalo možeš otići, doći, ali uglavnom ipak najviše vremena provodim. Ovo je jedna mala sredina koja je to tako, prosto tako čitala sam i te neke literature da u tim nekim bogatim zemljama da prosto poslodavci, ustanova, znači to na nivou zemlje funkcioniše, da prosto imaju plan i program
kojim se penzioneri mislim daje im se imaju prosto se pripremaju za odlazak u penziju na koji način najbolje da iskoriste svoje vreme da ne bi došli upravo to. Ovde kod nas u ovim sredinama i uopšte u ovoj našoj zemlji Srbiji ne znam sad dalje, ali ovde nem što ne postoji to, nem što i u našem okruženju ne postoji nikakve tu neke aktivnosti gde bi ja sad mogla, a nisam sad ni taj tip da se ja tu nešto tamo namećem, da uopšte i u tom nekom stručnom delu malo negde nekom nešto pomognem, odradim, da jedan deo vremena možda malo, razumeš da ipak smatram se, evo i sad sedim ovde s tobom, da se ništa ni psihički ni fizički nisam promenila, da sam odšao, da bi mogla svoje posao da obavljam i dan danas, kako da ti kažem. Ali dobro, normalno da. Je zakon, ali ti kažem i neke onako, ne sada u našoj ustavi, nego uopšte i u okruženju. Tako da ovo je jedna sredina koja ti ništa neke mogućnosti ne pruža, niti, bar ja ne znam, mislim, ja jednostavno živim tu tolike godine, pa čula bi bar od nekih kolega drugih, ali nema tu nekih onako, nekih organizovanih, da eto tako, da neki način učestvuješ, da daš svoj neki doprinos u tim nekim organizacijama, u tim nekim ovim, postoje ti neki fondovi, ti penzioneri, tu sam se nešto uključao, to je sasvim neka druga priča, kad negde neko putuje, kao pa zovu te, pa ovo, ali uopšte taj neki intelektualni rad, i uopšte taj neka ta vrsta, to jednostavno ne postoji. Tako da, pa eto, da ti kažem, to neko vreme, pazi, dobila sam svo vreme ovog sveta, što kažu, i to je nešto. Prosto, koliko god ti nekad onako izgleda dug dan, ali veruj mi da danas u odnosu na, nemam pojma, par meseci je sve sasvim drugačije. Prosto sam onako organizovala sebi taj neki, pa pazi, najde neki period kada sigurno da najde, pa ja sad ne radim od ujutro do uveče da imam nekih aktivnosti. I na kraju svako to neko i doba godišnje iziskuje neke poslove i tako. Živim u sredini jednog seoskog, gdje imam svoju kuću, gdje imam svoju baštu, gdje imam svoju okućnicu, cveće, ovo ono. Mislim, to su neke aktivnosti koje ću se, nemam pojma, baviti. Sada već sam i počela, uopšte sam više eto tako posvećena i sebi i svome mužu, svojim, eto tako, deci da ne pričam. Znači, vrlo često odlazim, dolaze oni, radim eto tako na sebi, na svom zdravlju, prosto sam to sebi eto tako zadala, jedan onako od prioritetnih, da eto tako kontrolišem svoje zdravstveno stanje koje je jako bitno u ovim mojim godinama i tako da smatram da nemam nekog velikog sad tu nekog pa na kraju ja volim i da legnem prosto da otpalam sat vremena, da pročitam neku knjigu, da onim drugaricom družim se sa ovim mojim kolegama koji su otišli u penziju, čujemo se, eto tako i posjećivali smo se i to smo dali sebi za domaći zadatak. I eto tako obilaze me moje kolege pojedine, tako da mi je eto bilo drago da mi je pre neki dan došao jedan mladi kolega i njegova devojka, baš su me onako iznenadili, pa su mi eto za rođendan došle dve koleginice, pa onako, sve to čoveku znači, prosto i ta neka pažnja, kao i svakom čoveku, mislim, ne moraš biti penzioner, ali u svakom slučaju sam. Pa to samo govori koliko ste dobar trag, kvalitetan trag ostavili ovde kod nas, na sve Dobro, nas koji smo sa vama sarađivali. Nažalost, ja sam imao prilike samo godinu dana da provedem sa vama, da. žao mi je što to nije neki duži period, ali eto, Ali dosta da se imamo i upoznamo. jeste, imamo pred nama vreme, Dosta. mi i dalje sarađujemo, bez obzira što je Nada u penziji, Nada i Ja ja sam i rekao, sarađujemo, jeste. tako da Kad god treba, ja sam rekao, ako sam tu i u mogućnosti, ja ću u svakom slučaju da dođem, da pomognem i ja se tako. E sad, jedno onako stručnije pitanje, da Da. kažemo, da li ste koristili veštine stečene školovanjem i godinama rada u struci za lakše prevazilaženje ovih skupina? Pa ne znam, sad kolega, sad da li sam Znajući sve to što je upravo to što da ste pazi, spomenuli, to da što ste... sam učila u školi, to je znači ono, jedino, eto tako, to je davno sve nešto bilo i to, ali više je možda doprinelo
neki ovo drugo, neko radno iskustvo. Razumeš? Znači, prosto ovaj da čovek eto, sagledava da na neki način i ceo svoj radni vek sam pokušavala realno i da prihvatam i sve ove okolnosti u kojima sam radila sve te 43 godine, jer su se tu menjale razne periode smo preživeli, kako političke, tako i sve ove druge. Tako da u stvari prihvatiš, sve prihvatiš. Jednostavno nisam imala neke sad posebne sad tu da mi budu neki putokazi, da mi sad daju neke smernice kako ću ja, mislim, veštine koje mislim, imam tu na okruženju svoje neke i rođake i bliske prijatelje koji se sveži neki penzioneri u razgovoru sa njima. Prosto sam onako htela sebi da olakšam to nešto i da ne znam koliko sad. Da, pa da, prosto je jedno ono što piše u knjizi, a drugo je kad čovjek sam pa, to doživi. Pa knjiga može da bude sigurno, da i u knjizi ima sigurno toga što može da se sprovede i kažem ti, našla sam ja negde i sebe i u tim knjigama, koliko god ima toga, toliko ljudi različito doživljavaju. Sve zavisi gde si radio i sa kim si radio i kako si radio i ja eto samo mogu da kažem da ponovo kad bi trebao da biram za imanje, ponovo bila socijalni radnik, da pa da bi ponovo i ovdje radila koliko god je ponekad bilo i teško i ovo i ono, ali ja sam, meni je, ja sam trećinu života ovdje provela i stvarno je uopšte bespotrebno pričati nešto na tu temu dalje i sada ja sam tu ali zaista ovaj dom je meni bio, mislim, baš onako, osjećala sam se kao da sam kući, to druga se kuća. Prosto ono, ali baš sam se tako i osjećala, znači nije sad ono samo neka fraza, e sad ovo. Tako da sam imala toliko toga, da sam imala i razloga na kraju da se tako ponašam, razumeš, prosto sam dala, eto tako sebi za pravo i smatram, eto tako da sam... Da sam dok sam bila ovdje dala eto svoj neki doprinos koliko sam god mogla, sada kada sam na ovoj drugoj strani trudim se da i nadam se da će to tako da ostane, da me eto tako samo zdravlje posluži i da će sigurno svoj život kroz neke svoje hobije, kroz putovanja koje eto tako nisam do sada na normalno imala, nisam imala priliku da sad nešto obilazim, ne znam gde, odlazio sam tu na more, ovo ono. Ali je sve to bilo dosta, čini mi se, zadnjih godina i smanjeno. Ne znam, mislim, nekad mi te financije bile razlog, nego eto tako, uvek su neke okolnosti bile koje nemam pojma i sada ću malo eto da dam sebi oduška da zaista da zaista prosto taj neki fizički odlazak od kuće i da eto sebi udovoljim, ima toliko toga gde stvarno može da se uživa i da se eto opet vratiš u tu neku svoju sredinu, svoj dom gde ti opet na neki način lepo. Puno toga i sa ovim mojim koleginicama koji su iz doma, ja sam eto tako što se tiče tog nekog, ta penzija, znači je jako jedan od tih segmenata koji mogu da eto tako ljude balo, da je taj neki financijski moment. Ja opet ja, svoje stvar normalno, ja sad pričam o sebi, ja pričam sa nekom drugom. A ja zaista čak i u tome nisam vidjela ništa nisam osjetila. Ja mislim da je moja sada penzija veća nego moja plata koja bi sad bila u domu. Bukvalno, ja pričam o meni. Znači, sada svaki ima svoju neku priču. Tako da sam imala te neke okolnosti, da sam provela ovdje ceo radni vek, da sam imala uvijek tako. U odnosu na Srbiju, mislim, ja sam pričao za naš neki standard i za naš ovdje život i za obične ove ljude, znači ne pričam sad o nekoj kategoriji ljudi koji su, nego uopšte pričam sad o socijalnoj zaštiti i smatram da sam eto tako imala na neki način, da kažem, i tu sreću da sam radila u tom nekom periodu gdje su ti lični dohodci plate bile vrlo, vrlo dobre i da smo imali vrlo često svašta nešto i
koje su doprinele u startu na moju, na moju, na moj iznos penzije. Tako da ja ću kažem ti i sa tim nekim što ljudi imaju veliki problem, jer ti sa starosti dobijaš i potrebe neke, sad ne školiš više deca, kupiješ lekove, ovo, mislim, svega i svačega, zavisno od kategorije i socijalne, socijalnog stanja, kakav si, šta si, s čim raspolažeš, ali dobro, i to su ljudi i prosto, i to je jedan od onakvog momenta, vidjela sam da, da jako često utiče na, na, na te penzionere, da ljudi dođu u situaciju da ne mogu, evo, da plate račune, da kupe lek, da kupe šta znam te potrebe, a normalno tu godine dolaze i tako da su i te neke potrebe. Tako da, eto, kažem, i taj neki moment, onako, taj finansijski, me nije nešto poljuljao i da sam sad nešto po tom pitanju, eto, tako su se nekako sklopile, sad sve ostalo, vrednost novca danas kod nas, to je sad već neka druga priča, to je to. Mislim, da kažem, i da radim, isto bi mi bilo, isto bi mi bio hleb kao što sam kući, isto bi mi bilo ovo kao, mislim, razumeš, nego ti pričam sad o cifri, bukvalno o cifri pričam, znači ne pričam sad o... U suštini, ovaj, to je isto kod nas, ovaj, kroz medije i ovako, ovaj, da su penzioneri kod nas u našoj državi, ovaj, jedni od najugroženijih lica. Jako, su penzije jako male, mnogo njih koji su, ovaj, prevremeno u penziju, umanjenja penzije, pa sve ostalo. Znači, vi ste, ovaj, odradili ceo radni vek, punu penziju imate. Zasluženo ćete uživati u tome što ste naveli, da putujete, da ispunite svoj dan i da naredni period. Kažu da isplaniraš svoj život po svojoj meri, da prosto penzija pruža mogućnost da isplaniraš po svojoj meri, jer ipak je to radno vreme i to vreme provedeno poslu uspećivalo te, da dođeš onda kući, razume. Tako da se, eto, ja se potruditi da onako lagano, polako, i to onako gradim i da mi to bude onako, i to imam i podršku svoje dece, to da sad ne pričam, eto, i da imam podršku svoje dece i zaista su oni, eto, tako svesni i mog žrtvovanja za njih, eto, tako imala sam i tu mogućnost da su mi uplatili i da su mi platili odlazak u Dubaji, da su bile letos zimus, eto tako, 11 dana, znači bukvalno svog dinara nisam potrošila, što deca, što taj moj sestrić, znači jednostavno dinar, beli svoj nisam potrošila. Tako da su i deca tu sada svesna mene koliko sam se ja žrtvovala za njih i tako da u svakom slučaju, eto, i oni su mi velika podrška da, za, eto tako, da trebam sada malo, eto tako, više se posvetim sebi, eto tako, normalno taj fizički rad i ne fizički u smislu sada, ne znam šta, ali svakom slučaju treba i to održavati. Aktivnosti se je normalno, čovjek se trebio. Da, kolega. Ja ću se vratiti, moram to da spomenem, prosto zato što sa Nadom razgovaram. Kad sam došao u dom, sad skoro dve godine, i nakon nekog perioda, stekao sam utisak, asocijacija na dom, kad neko spomene dom u Starom Lecu, asocijacija je Nada Bubnjević. Kad neko spomene Nadu Bubnjević, asocijacija je dom. Prosto, jedno bez drugog nije moglo. I mogu vam reći da i dalje falite tu gde ste bili, ali prosto i mi se adaptiramo na taj period. Kao vi na penziju, mi se adaptiramo na period vaše penzionice. Sad postojiću još jedno pitanje koje je, eto, postalo trend danas kod nas u državi i malo se to menja, što je upravo to malo pre što smo spomenuli da su penzioneri najugroženija lica, jedna od najugroženijih lica, a postoje nekako trend da sve više korisnici penzije negde nakon penzionisanja rade, bave se svojim, znači, svojom strukom. Da li planirate, razmišljate o tome ili prosto... Pa pazi, znaš kako, ja što se rekla sam ti malo, bre, se tiče mene i tekako se osjećam to, ali s obzirom na sredinu u kojoj živim i na sve ovo sa čime
gde bih ja eventualno možda i mogla, mislim da prosto je takva situacija da to ne dolazi u obzir, mislim da jednostavno ne dolazi u obzir, kako da ti kažem, prosto moje su jedne druge želje, druge su mogućnosti, mislim ja kažem da bih mogla i smatram sebe i dalje, ali mislim uopšte mi to onako ne predstavlja, neće predstavlja, mislim kada bi me neko negde pozvao, čuo, potrebna negde nešto da eto tako koji mesec odradim ovo, ono tako kako što da ne, ali bez toga mislim apsolutno ne, nije mi uopšte ono da sad. A uglavnom sa kim god ali razgovaramo ljudi naš... se puno, puno penzionera radi posle toga i aktivni su i to sve, ali to su možda neke druge sredine gde ja sad baš da sad odlazim tamo negde, mislim to ne dolazi u obzir ovde negde svom okruženju, mislim ono ukoliko bi se ukazalo što da ne. Da, veće su mogućnosti naravno u većim gradovima. Pa to upravo je, to, jer ovde je za sve manje, mislim ne sad samo za ovu temu koju smo pričali, nego uopšte vi od one dece koja se rode, mala deca, zaista je to tako, te neke osnovne u ovom okruženju, mislim, opštine. Razumeš, pa do nas, matori, koji jednostavno malo ima tih nekih aktivnosti, malo ima tih nekih sportskih za deca. Mislim, razumeš, i tako i za ne, a ne za ljude od 60 godina. Mislim, tako da prosto to sve treba da prati jedno drugo i da svi ti ljudi koji o tome razmišljaju, trebaju sa to da znaju, trebaju da, sad, znaš, ono, da su ti neki sadržaj razni, od, kažem te opet, od te neke dece, od bazena, od ovoga, sve što prati razvoj jednog čoveka, pa na kraju i do te neke penzije za tu kategoriju ljudi, neke osmišljene aktivnosti, neke, eto tako, ali nažalost, toga ovde nema, tako da ja pravo da ti kažem, eto, preuzela sam život u svoje ruke i tako uz konsultacije, uz ovo, ono, onako pokušavam i nadam se, nek to ovako ostane, ja ću stvarno da budem zadovoljni. Zadovoljni penzion. Hvala vam. Rado ću se uvek odazvati vama i tebi. Hvala. I tako. Hvala vam na razgovoru, hvala vam na iskrenosti, na iskustvu, da. Kako ovaj, u periodu dok ste radili, tako i sad u ovom periodu ovaj, penzionisanja. Želim vam da uživate u penziji da. Jako, jako dugo. Da. Želim da se zahvalim na svemu što ste me naučili, što ste bili strpljivi kao neko ko je došao ovde nov, mlad, bez iskustva, bez ovaj, nekih prethodnih godina. Prvi put ste videli. Prvi put ste, da, videli. I od mene ste definitivno kroz rad sa vama stvorili, ja mislim, a i ljudi sa strane kažu, kvalitetnog socijalnog radnika, a i boljeg čoveka. Hvala. I hvala na svemu. Hvala Saša i tebi, ako tako misliš, a evo ja ponovo, znači nezavisno sada od ove priče o kojoj smo pričali, eto ja sam tu uglavnom kući, ako ti kad išta treba neka pomoć, bilo šta, znam ja koji su ovde poslovi, znam ja sve šta tu treba da se radi, pa eto, ako smatraš da nekad nekde, nekde si akcija, ako treba nešto slobodno, me vero da to zove, ja ću da dođem, da, dva, telja ću ovo da vam pomognem, ajde sada ne baš sa tebi, ali ajde sad pričam sa tobom, ali da zaista vam pomognem bez ikakvih sad tu da vam posla. Verujem da ću vrlo rado to prihvati i ne mogu da ako dođe u takve reke u neku stanju. Ja hvala ću doći i ja šta drugo da ti kažem. I danas ste mi ponovili puno što ste došli hvala, puno, u goste i da jednesemo to naše mišljenje. Ja bih se zahvalio svima koji su nas slušali, gledali. Nadam se da je to nekome će koristiti iskustvo Nadino i naš razgovor za neku budućnost, za eto prilagođavanje na odlazak u penziju i još jednom da pozdravim sve, hvala vam na strpljenju i na gledanje. Također ja vas puno pozdravljam i puno vam želim zdravlja i da svijeta. A i mi se vama zahvaljujemo i ovo je bila zaista jedna topla kolegijalna priča, ja eto mogu slobodno tako reći. Ovako divno je stvarno kad se kolege ponovo susretnu i ovako mogu razmijeniti komplimente jedni drugima.
Ja vam se zahvaljujem, vama želim ugodne penzionerske dane, da je što Hvala. zabavnije i što zdraviji proživite. A vama hvala i mi se naravno ponovo čujemo. Pozdrav za sve. A naša sljedeća, hvala. A naša sljedeća sesija je u srijedu. Hvala vam. Hvala, prijatno. Prijatno za sve.